Dobrodošli. Ovaj video se zove Kako konj jede čokoladu. Strpite se, moramo čipati čokoladu. Čokolada. Ali ne mislila sam kako je vrište. Netko vrišti. Sigurno će doći još obožavatelja. Mislimo. Ipak i ja ću malo zavikati. Mislila sam ovako. A sad počnemo. Konju, možeš ti to, konju. Bravo! Konj je pojeo čokoladu. A sada čujemo pjesak ljudi i viku. Da. To! Bravo konju, daj 5. Vidimo se u idućem videu.